obzirom da sam radila u zdravstvenoj instituciji 20 godina, njegovala svoje kući bolesne, imam taj neki feeling za pomaganje, za njegu, za brigu, znam da pružim emociju, da dam emociju, znam kad to treba. Onda sam donela odluku i došla sam u centar, obavila sam neke razgovore, obavila sam neka testiranja, bila sam podobna za tako nešto, krenula sam u to. Ja sam stariji od nje 6-7 godina, a toliko sam zavolio, više nego Sveto pismo. Socijalni kontakt je najvažniji, zato što su to uglavnom korisnici koji su bili izopšteni iz socijalnog okruženja. Tako da ovo druženje za njih, pored toga što predstavlja socijalni kontakt, predstavlja i učenje nekih novih načina komunikacije, kako je to biti u društvu, i učenje nekih drugih novih veština za koje smo mi njima pripremali svaku radionicu. Pokušavamo da nađemo rešenje da neke svoje trenutke sebi uvesele kreativno, zabavno i da možda im to bude i hobi i posao. Svašta po nešto, ja ću sad evo ovaj brož da napravim Milki, možda meni je to ovako jako draga osoba, pa ću da je napravim i eto. Šta si sebi napravila? Pa ja sam evo na ovaj nakit napravila. Danas smo ovde da se družimo i da pokažemo da možemo da se družimo i da napravimo lepe radove i da... Jesi naučila nešto? Jeste. Šta? Pa... Svi mi pomažu, ali sam naučila. To im pravi radost. Ne samo da sede i da gledaju šta se radi, nego da oni učestvuju u tom radu. A to nam je svrha. Kakva je reakcija? Pa evo, Katarina će da kaže, kakva je reakcija tvoja? Imaš, jel se raduješ kad treba da... Jeste, radujem. Odlučila sam zato što je ovo jako lepo druženje i zbog samog brata, da bi se mogao družiti sa drugim korisnicima i... No, da. Kako je iskustvo do sada? Super, ovde je baš otpušteno, ono, varijanta, tako da i njemu je lepo. Možete to da vidite i sami, baš jedva čeka ta druženja. Osim kvaliteta koji želimo kod korisnika i pružalaca usluga da poboljšamo, ako naša lokalna zajednica prepozna potrebu naših građana da treba da postoje jedan dnevni boravak upravo za ovu kategoriju lica, mi smo zapravo ispunili ne samo naš cilj, nego cilj za sve buduće generacije stručnih radnika.